Dobar, mene je uznemirila. Dobila mi se jako, znaš šta, mene nije uznemirila zato što neko sam kome zvoli psihologiju, da sam se čitala o tome i nekako je meni ovo jako poznato i mislim da dosta ljudi tako je živo. Nažalost, ali nekome... Ne govori istinu. Da, ali nekome tako i odgovara. Neki ljudi nekim ljudima tako odgovara da žive. Tako da zanimljivo je. Drugačije je skroz. Mali kako ne smiju što ne mogu. Izvini. Ja, da. Uglavno. Da pratimo intuiciju. Ja sam uvijek išla u životu sa nekom svojom intuicijom. Tako da... Ti pregaš da ti možda belim lažima? Ne pregaš belim lažima? Belim lažima, ali znaš u kom smislu? U smislu sada me pitaš kako mi stoji ova haljina, meni se ta haljina ne sviđa. Ja ti nikada neću reći ružno mi stoji, zato što mislim da ne bih voljela nikoga da povredim ako osjetim da se ta haljina tebi svidala. Ali samo u tim situacijama, ja iskreno ne volim da lažem. Veoma se mislim da čak sam brutalna. U partiji su samo u top, dotle. Ništa drugo, znaš šta, zato što mislim da je to jako osjetljivo polje. Mislim da ako jednom partner otkrije da ga je partner slagao, mislim da tu kreće haos. Mislim, ruši se odnos. Jes, ove cveće za nju, čekam ja tu iza, čekam da je, da, baš. Kako se čini, kako ti je ona? Ona je prvo, ona je toliko zgodna, da ja stalno je šaljem na svaki put kako ostavi neke slike u kupaćem. Ja isfrustrirano i pišem prestanje da se ovdje kompleksiraš, s obzirom da se ja još nisam povratila od drugog deteta, ali u isto vreme mi je motivacija da treniram, tako da stvarno prezgodna je. Baš sam, što se tiče glume, nije kao glumice, toliko sam ponosna na nju, onda je neko ko je toliko vredan i toliko posvećen i baš mi je drago da sam se zadesila u Beogradu kada je ova premijera bila da mogu da dođem da podrži. E da sam više sve reći, ti prigojim da će tebe da bolje suzumeš, što si nešto? Znaš šta, ja o tim stvarima razmišljam da to uvek može da se desi, ne mislim da je to nešto, ali ne pribojam se u smislu, ako se desi, tada ću da razmišljam o tome. Znaš kako, sve to živo. Mi nikad ne znamo šta može da se desi. Može da se desi mnogo gore stvari, može da se desi i ne da je bože bolest. Ali ja ne volim da razmišljam o tim stvarima dok se ne desi neka konkretna situacija. Sad preživet ćemo i nije to kraj sveta. Jeste bolno, ali... Šta kažeš? Da li bi prostala? Ne, never. Ušto me jedno pitanje, tako je dobra tema. Dobro. To mi je katastrofa. To moja mama zove kućna prijateljstva. Baš mi se nje sjetila kućne prijateljstva pod znacima navoda. Ne znam, to mi je katastrofa. I u predstavi je zapravo kum. Pa da, pa to, da. Kućne prijateljstva. Da. Pa ne znam, to je katastrofa. Ne znam kako to ljudi sebi dopustili. Ponovo, ja nikoga stvarno ne osuđujem jer uvek kažem 100 ljudi i svi smo mi različiti. Svi smo mi različiti odrasli. Mi smo različita djetinjstva, različite roditelje, različite traume koje su nas oblikovali u osobe koje smo mi danas. Tako da je prosto, ne znam šta ti kažem. Kako ćete imati ima sina? Dobro. Moji sinovi neće imati devojke, oni neće imati u toj takvoj situaciji, jer će moji sinovi do kraja života da žive sa mnom. I voleće samo mamu. I voleće samo mamu i apsolutno neće imati ovih problema. Mama će to sve da sreći. Možemo se mešati u misku? Joj, nadam se da neću, stvarno, meni se nisu mešani i čak i kad je bilo pokušaj, ja sam u korenu zasjećala, tako da nadam se da ja neću biti tako majka. A nisu se mešani, čak i kad su možda vidjeli da neki momak nije za tebe? Znaš šta, moja mama je uvijek mačka koja je preventivno sikala, uvijek kao, znaš, i onda te kad upozna nekoga, onda kaže okej, tako da nisam se ja nešto ko... posebno potresala u njih. Koliko ti je teško, imaš dvoje djece, živite u inostranstvu, mislim malo, na relaciji, koliko ti je teško, si nekako tamo sam,
posao da budu i da kuvaju i da vode računa o deci, ali da su zateknute, da ne daj Bože da su debele, da izgledaju odlično, ne daj Bože da ostare itd. itd. I to je stvarno tako. Ne znam šta ti kažem, ja žongliram. Trudim se da budem dobra majka, trudim se da budem dobra eto, supruga, trudim se da budem dobra na poslu, mislim da postoji neki balans. A žongliraš po cenu čega? Šta strada? Pa strada, na primer, trenutno strada moj posao, zato što sam jako osetljiva na decu i volim da se stalo. Mislim, ja na primer kad dođem u Beograd, onda se malo manje jer mi je firma, pa onda ode po avenima, nekoliko sati, ali nikako se mi na stranu, ja sam stalno sa njima. I onda je to ono jedino kada pobegnem da kažem i kad odim da istreniram na sad vremena. Mislim, ko na koga? Ne mogu, mislim da je ne znam kako reći, zato što je skroz drugačije posmatram. Aleksej sad ima 2,5 godine i u tom je uzrast kad je propričao i prestanak i što god da kaže jako je smiješan. A s druge strane je prestanak što imamo i bebu koja je mala.